Lorena i Sara su u svega nekoliko dana osvojile prva mesta na međunarodnim takmičenjima u Beogradu i Mariboru. Bilo je lepo i tamo smo radili solfeđo i tamo sam osvojila prvo mesto. Saro, ti si osvojila prvo mesto kao i Lorena u Mariboru, a kako je bilo u Beogradu? U Beogradu je bilo super, tamo smo taktirali, bile su lake vežbe i osvojila sam prvo mesto. Osvojila sam prvo mesto na takmičenju solfeđa u Beogradu. I kako je bilo na tom takmičenju? Odlično. Kakvi su bili zadaci? Bili su laki. Tri prve nagrade na dva takmičenja osvojila je i Nađa Živković, a uspehe beleži i Nađa Pejičić iz solfeđa i teorije muzike. Osvojila sam dve prve nagrade iz solfeđa i teorije muzike. Iz teorije muzike sam osvojila 100 poena, iz solfeđa sam osvojila 99 poena od 100. Svakodnevno uče i vežbaju u muzičko-obrazovnom centru Klemenović. Profesor kaže da je očekivao ovakve rezultate. Mi ovde u centru radimo u smislu individualnog tipa, gde svako dete dobije svoje vreme da nauči, da se pripremi, onda im ja dam u smislu i teže zadatke nego što bi i na takvim takmičenjima oni dobili, i zato je njima i lako i zato stvaramo ovakve rezultate. Predstoji učešće na takmičenju u Lazarevcu 4. juna. I onda nas čeka, pošto su ovo sve moji vanredni učenici koji su vezani sa državnom školom Niš, očekuju ih krajem juna meseca ispit iz klavira i solfeđa naravno. Ovogodišnjim takmičenjima prethodilo je Republičko u novembru prošle godine, na kome su đaci osvojili 8 prvih, 2 druge i 1/3 nagradu, dodaje Klemenović.